Dobroveče, poštovani gledalci. Ovo je 23. dobroveče u 101. ciklusu. Da vam predstavim takmičare, pa da se igramo. Ljubiša Vidanović je na poziciji plavog takmičara. Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli. Kako je na toj stolici? Pa, osjećam se bolje, pošto je prva emisija uvek, kad se probije led, je uvek teško. Pa kad posle ide sve lakše i lakše, nadam se. Sad dođe na red onaj uzdah olakšanja. Tako je. Pa sad opet onako da udahnete, jer sve je ovo nanovo. Zovu vas Ljubiša Slagalica, ne bez razloga, pobednik sa 66. ciklusa. Imate trojicu sinova i svi su pasionirani ljubitelji naše kvize. Da li vam na vratima piše Vidanović, ste Slagalica? Toliko ne idem u krajnost, ali nije, razmislit ću i o tome možda da tako uradim. Pazite, sad je neko od prijatelja sigurno čuo, tako da proveravajte. Ono što je savjet u ovom trenutku, fokusirajte se jer ćemo za koji trenutak početi. Samo da predstavim vašu protivnicu, večeras nam je to dama, Marica Nešević koja dolazi iz Čačka, vaspitačica. Dobroveče, izvolite, dobrodošli u TV Slagalicu. Jeste li prvi put kod nas? Hvala, jesam. Pa zašto tek sada? Pa eto, nikad nije kasno. O to naravno, nego prosto mogli smo i da se vidimo ranije. Ali dobro, takve sticaje i okolnosti. Radite sa decom. Jeste. Oni sigurno znaju šta su asocijacije. Da, posebno radimo razne vrste rebusa, asocijacija, slično. A kad ste kod kuće, kad ne radite, koju igru najviše volite? Pa sve podjednako. Zaista jedna prava zabava je ovaj kviz i tako baš dugo godina ga pratim. Ljubiša kad igra sa svojim sinovima uvek se nekako takmiče, nadmiđe, mlađi ga pobeđuju. Kako je kod vas u kući? Pa tu smo, ja sa prijateljima igram i tako, eto, tu smo nekad ja, nekad oni. Pa da, tako je, ovde je i faktor sreće uvek bitan. Izvolite, pripremite se. Vaša stolica je crvena, kako mi to kažemo, i krećemo odmah. I to prvo igrom, čiji naziv Slagalica. I da počnemo. Da vidimo koje će slovo odabrati, Ljubiš. Izvolite. Stop. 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 Da i. Stop. Stop. Za o. Stop. Stop. V a. Stop. Šv. Stop. O t. Stop. Stop. E na. Vreme. Minut je istekao, odlučujemo kako počinjemo ovu slagalicu, kojim brojem slova u prvoj reči? 11. Kako je kod vas, Marice? 8. Izvolite. Zavodništvo. Zavodništvo, vaše? Dozivane. Dozivane, mi ipak prihvatamo Ljubišinu reč, budući da je to i naša reč. Ali evo nove prilike za poene, sada će Marica odabrati slova, izvolite. Stop, stop, stop. T i. Stop, sd. Stop. Ona. Stop, stop. Ek. Stop, stop. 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 TN. Vreme. Isteklo nam je vreme. Marice, koliki je broj slova u drugoj reči? 6. Kako je kod vas, Ljubiša?
10. Izvolite da čujemo reč. Kontinenti. Kontinenti, vaše? Odneti. Odneti. Nažalost, Ljubiša, u ponudi nema tri slova. Tako da ćemo prihvatiti Maricinu reč, odneti. Evo je prvih poena za vas, Marice. A naša reč ima 11 slova i to je reč identičnost. Lepo smo počeli. Svaki takmičar je sakupio određeni broj poena. Nastavljamo, pred nama je tek druga igra, Moj broj. Izvolite, Ljubiša. Stop, stop, stop. Ljubiša, odabrao broj 122. Stop, stop, stop. U ponovi su brojevi 1, 1, 1, 2. Stop. 10, 50. Vreme. Možemo da prekinemo vreme? Dobro. 122. E, sad možete, recite. Otvorena zagrada, 50 plus 10 plus 1, zatvorena zagrada, puta 2. Dobro. I evo našeg postupka koji je isti kao vaš. Prelazimo odmah na drugi deo igre, sada Marica odabira svoj broj. Stop, stop, stop. I odabrala je broj 747. Stop, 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 brojevi stop. U ponudi su 9, 6, 8, stop. 5, 15, 50. Vreme. Možemo da prekinemo? Može. U našem kvizu svaki takmičar ima podjednake šanse, pa moramo da pitamo i da sačekamo. Ali dobro, važno je da ste oboje došli do tačnog broja, da čujemo kako, koji je vaš način, Marice. 50 puta 15, manje 8 plus 5. Odlično. Naš postupak je sledeći. U zagradi 15 puta 5 plus 8, zatvorena zagrada, puta 9. Treću igru, igru korak po korak, počinjemo sa 10 poena razlike. Idemo. Može biti kineska. Recite. Nova godina. Ne. Marice, vi? Dalje. Imaju je Bajagine tajne. Izvolite. Dalje. Marice. Dalje. Treći korak. Može biti specijalizovana. Opet vi, Ljubiša. Četvrt. Ne. Hrana. Ne. Ima svoje police. Da čujemo? Prodavnica. Tako je, to je prodavnica. Evo poslednje tri koraka. Ima svoju kasu. Ako je velika, onda je supermarket i u njoj kupujemo robu. To je prodavnica. 16 poena za Ljubišu. Idemo u susret u drugom delu ove igre. Nadamo se poenima. Evo prvo koraka. Ponekad ima tužnu simboliku. Recite. Krst. Ne. Dalje. A ponekad i radosnu. Dalje. Morate se javiti. Dalje. Ljubiša? Suza. Nije. Evo trećeg. Ima svoju vrstu planina. Marice? Dalje. Venac.
venac, odlično. Otvaramo ostale korake. Može biti od paprika, može se položiti, može biti od cveća i iriški je na Fruškoj gori. To je venac. Kako ste vi iz Niša, a ovaj od paprika čini mi se da nam je najbolji. Šta kažete? Iz okoline možda. Dobro, ta je najbolji ipak. U svakom slučaju 17 poena vam je doneo venac. Evo skočka, da vidimo pravu kombinaciju, dobitnu kombinaciju. Počnite, Ljubiše. Karo zvezda, karo zvezda. Jedan pogođen. Karo tri pika. Isto. Karo tri trefa. Ništa. Herc, zvezda, pik, herc. Tri pogođena, ne na dobrim mestima. Skočko, pik, zvezda, skočko. Dajte još jedno. Polako ističe vreme, obratite pažnju na to. Možete li? Ništa. Pokušajte. Skočko, pik. Pik, zvezda. Tri pogođena, nismo došli do tačne kombinacije. Marice, evo šanse za vas. Skočko, pik, herc, zvezda. To je to, odlično. I odmah prelazimo i na drugi deo ove igre. Da vidimo, Marice, kako će izgledati vaša kombinacija, odnosno od kojih simbola će biti sačinjena. Tri herca, tref. Jedan pogođen. Herc i tri karoa. Isto. Herc i tri zvezde. Dva pogođena. Herc i zvezda, pik, pik. Tri pogođena, jedan na dobro mesto. Herc, pik, zvezda, skočko. Odlično, to je to. U našem kvizu se provera znanja zove Ko zna, zna. Za rodoskrnavljenje upotrebljavamo latinsku reč. Marice? Incest. Odlično. Evo drugog pitanja. Jazz pevačica Von zvala se... Ljubiša? Sara. I održala koncert u Beogradu 1973. godine. Evo trećeg. Drugi naziv za bor mašinu je... Ljubiša, vi? Bušilica. Tako je, to je tačno. Da vidimo kako izgleda četvrto ili kako glasi. Čemu je posvećena manifestacija Smederevska jes? Ljubiša, vi? Vinu. Grožđu. Tako je, vinu i grožđu. Ovo je naše peto pitanje. Na kom kontinentu živi jaguar? Izvolite, Ljubiša. Južna Amerika. Šta vi kažete? Afrika. Na američkom je tačan odgovor. Da vidimo šesto. Kojim je državom vladao Juan Perón? Izvolite, Marice. Argentin. Odlično. Evo sedmog pitanja. Roman Citadela, dela škotskog pisca. Ljubiša? Walter Scott. Archibalda Cronina je tačan odgovor.
Ovo je osmo pitanje. Ko je režirao film Ptice? Izvolite, Ljubiša. Alfred Hitchcock. Sećate one lepe Tippi Hedren, jel da? Idemo na deveto pitanje. U kojoj se afričkoj državi nalazi Luka Mombasa? Opet, Ljubiša? U Keniji. Odlično. I da pogledamo poslednje pitanje. Igra golf potiče iz Irske, Škotske ili Velsa? Izvolite, Ljubiša. Škotska. Tako je. Golf dolazi iz Škotske. I pre nego što nastavimo dalje, jedna mala ispravka. Prihvatamo Ljubišin odgovor na peto pitanje na kom kontinentu živi jaguar. Dakle, uvažavamo na južnoameričkom. Stoga, Ljubiši vraćamo 15 poena, a Marici 5. I sad možemo da počnemo asocijacije. Recite, Ljubiša, kojim poljem? A4. Iza kog se krije pojam Jarić? Pod A7. Nije. Marice? A2. Šuma? Vuk. Odlično. Probajte konačno. Dalje. B4. Muzika? Konačno dlaka? Nije. B2. Dugmat. Harmonika B. Odlično. Probajte konačno. Vuk, harmonika. Dalje. V4. V4. Korisnik. Dalje. V2. Uređenje. Prostor. Nije. V1. Terasa. Pod V stan. Tako je. Sada konačno. Možda vrata. Tako je, vrata, odlično. Rešenje kolone G otvorena. Evo objašnjenja. Mi o vuku, a vuk na vrata, harmonika vrata, vrata stana i otvorena vrata. Evo i druga asocijacija. Prvo polje otvorit će Marica, to će biti? A2. Stanica. Pod A, autobus. Nije. A4. Evita. Šta kao? Peron, pod A. Jeste. Konačno voz. Nije. B2. Skiciranje. B, crtanje. Nije. B4. Kasa. Dalje. B3. Listovi. Šta kažete, Marice? Dalje. V4. V4, ženska. Pod B, blok. Tako je. Konačno signal. Nije. Marice? V3. Muška. V, garderoba. Prihvatit ćemo konfekcije ili garderoba. Imate li konačno? Konačno broj. Odlično, tako je, konačno je broj. Rešenje kolone G je Rim i evo kako se stiže do objašnjenja ovog pojma. Broj perona, broj školskog bloka za crtanje, konfekcijski broj i rimski broj. Evo i rezultata. Ljubiša je osvojio 151 poen, a Marica 80. Prvo čestitke Marice na učešću u TV Slagalici. Ostvarili ste pa solidan broj poena. Mislim da ova epizoda može da ima naziv i gore-dole. Tako se kreta ovaj broj poena. Vi ste krenuli sjajno, pa je onda došlo do jednog pada, pa ste se vratili, ali dobro, šta je tu je. Kakvi su vaši utisci? Da, utisci su fantastični. Nije sramota izgubiti od ovakvog protivnika i želim mu sve najbolje u narednim takmičenjima. Meni se ispunila želja da učestvujem u Slagalici i sve u svemu, jako je prijatno biti ovde. Drago mi je da to čujem od vas. Ovde niko ne gubi, znajte. Ovde su svi na dobitku. Trudimo se da tako bude. Čestitke još jednom. Izvanredan rezultat. Nastavljate dalje. Pa, hvala. Šta ćemo reći kod kuće? A kod kuće? Pa, ne znam šta ću da kažem. Sve zavisi od daljih rezultata. Ali, zahvalio bih Marici na lepim rečima i s obzirom da je njeno ovo prvo učešće, baš se pokazala kao dobar takmičar.
Dobro, ja se nadam da će biti prilike da se vidimo još neki put u TV Slagalici. Do tada evo jedne fine uspomene koju vam daruje Vukan Izdavaštvo. To je knjiga ilustrovana istorija Srba Vladimira Ćorovića. Ja verujem da ćete vi i takako uživati u njoj. A mi ćemo na ovom mestu završiti 23. TV Slagalicu u 101. ciklusu. Dakle, prešli smo više od pola kvalifikacijonih emisija za četvrt finale. To znači da ćemo gledati još 17 emisija u kojima će se naši takmičari boriti za sledeći nivo. Svaka emisija je dobra, vidite da su nam takvi i takmičari. Stoga budite sa nama i sutra uveče u 7 sati ili pogledajte emisije koje niste stigli u tom redovnom terminu na našem zvaničnom YouTube kanalu. Do sledećeg susreta, želim vam svako dobro.